Grad Užice podržava rad organizacija osoba sa invaliditetom, znači kroz finansiranje rada organizacija. Takođe, vezano je za direktnu pomoć članstvu, gde su pojedinačni zahtevi za jednokratne pomoći, kao i posebna budžetska linija koja je direktno usmerena ka podršci osobama sa invaliditetom sa koje se finansiraju usluge socijalne zaštite. Grad Užice, mogu da kažem slobodno, je primer brojnim lokalnim samoupravama u Srbiji, kako smo, i mogu slobodno da istaknem da smo jedna od prvih lokalnih samouprava koja je uvela ovaj vid finansiranja, jer postoje i dalje neke lokalne samouprave gde se organizacije osoba sa invaliditetom finansiraju kao i druge organizacije civilnog društva. Takođe, grad Užice je partner udruženjima na brojnim projektima, da li direktno kao nosilac projekata, da li kao podfinansijer, ali uglavnom to su neke pozitivne strane. Ovde smo takođe i da kažemo o nekim negativnim primerima. COVID i dalje traje, međutim COVID ne treba da bude nešto iza čega se sakrivamo i krijemo. Naši članovi imaju problema pri ostvarivanju zdravstvene zaštite. Recimo, imamo mesecima unazad, imamo problem sa vezano je za popravku zuba u zdravstvenom centru. Znamo da je, ajde da kažem, situacija takva kakva jeste, imamo razumevanja sada. Ali jednostavno ovaj problem koji je evidentan mesecima unazad. Podsećamo vas da 2013. ovaj grad, naše udruženje i svi građani prikupili su sredstva za određenu stomatološku opremu. Da naša deca ne bi išla na stomatološki fakultet da bi popravljala zub. Oni danas jednostavno moraju da idu u Beograd.